Naša zemlja zaista ima čime da se pohvali, a posebno smo ponosni na sportiste i sportistkinje i medalje koje donose kući. Za njihov uspeh zaslužni su vredan trud i rad, ali i podrška njihove okoline. Kako bi naši odbojkaši i odbojkašice bili spremni za sve buduće izazove, Odbojkaški savez Srbije dobio je nove automobile, što je ujedno bio povod i da njihovi članovi posete Nacionalnu vozačku akademiju i prođu jedan deo obuke bezbedne vožnje, kako bi sutra bili što bezbedniji na drumu. Svoj sud o tome šta za vozače znači dodatna obuka dali su najbolji odbojkaši i odbojkašice, a evo kakvi su njihovi utisci. Naučio sam dosta stvari o bezbednosti u saobraćaju, to mora neko ovako slikovito da vam predoči da biste shvatili u stvari šta znači upravljanje vozilom i koji su sve rizici koje mi nosimo sa sobom čim sednemo za volan. Mislim da smo dosta stvari shvatili i da će naše samopouzdanje koje ovde ljudi potenciraju na tome se spustiti, a znanje o vozilu i stazi i o bezbednosti na putu malo podići i te stvari izbalansirati i dovesti do toga da bude što manje nezgodan na putu. Zaista smo kroz tu neku skraćenu verziju časa imali prilike da naučimo mnogo bitnih stvari. Zaista neke stvari o kojima generalno do sada nismo ne razmišljali dok vozimo auto, ali zahvaljujući njemu smo danas, kažem, postali svesni da, da je tu dosta sitne stvari koje mogu prouzrokovati, da kažem, taj nebezbedan saobraćaj. Tako da zaista smo mnogo naučili i hvalimo na tome i nadam se da ćemo uskoro već imati priliku da se družimo opet, a to sad bude, kažem, neki pravi čas. Svojim primjerom pokazali su kako mladi ljudi, pre svega vozači, treba da razmišljaju o saobraćaju i vozi automobila. Njima su se na treningu bezbedne vožnje pridružili i već odavno svršeni vozači, ispred kojih je bio i predsednik Saveza koji je najavio buduću saradnju sa Nacionalnom vozačkom akademijom. Centar Navak je zaista fenomenalan i moram da kažem svoj lični utisak, a to je da sam zaista, kao i verovatno 99% vozača, bezobrazno mislio da mnogo toga znam u saobraćaju, smatrajući sebe jednim pažljivim i iskusnim vozačem. Međutim, toliko sam toga naučio i posumnjao i postao oprezniji za ovih sat i po dva boravka ovde, učestvujući u par vežbi koje su nam pokazane, tako da smo se zajednički dogovorili, gospodin Alvirović i ja, da od sledeće godine i muška i ženska seniorska reprezentacija Srbije u odbojci dođe i prođe jedan kurs i upozna se sa svim opasnostima koje postoje u saobraćaju. Ovim primjerom Nacionalna vozačka akademija dokazala je još jednom da bezuslovno stoji iza mladih vozača, ali i da je spremna da podrži one kojima je to najpotrebnije.